sada se vraćamo opet malo na ove mlade snage. Vladimir Johnny Stanković i njegov band. Dobro večer, poštovani publikume. Ti si mnogo bezobrazan, ovo je kulturna manifestacija. Nećemo mnogo da pričamo, evo, već smo oduzeli dovoljno vremena. Prva stvar koju ćemo da sviramo je Brza hrana Papak, koja se trenutno vrti na internetu dosta, pa uživajte. Ovo je reklama za radnju, što držao naš drugar, zakasnimo 2-3 godine, ali jebeš ga sad, Brza hrana Papak imala je duplo knjigovodstvo. Čiga Brza hrana, druga rob, sad ovo mesto davao nam je manj. U lokal da se deremo, mikseto i ostalo kad smo uspjeli da zveremo. Iz obzira što svi se iskušili pa pudrali, kod nas su narkosi, da se fiksaju prestali. Tu su gostovali džaci iz Jeviske, jednom kamtočale kad se vratio iz Bugarske. Tokin, Deko, Peđa imali su u nas veru, a jednom došao Dženda i to sa kameru. Pa smo se snimali dok smo hitove svirali, iza klub garaža svirke smo dogovarali. Kad vide smo snijak, svati smo koliko smo dobro. I zato su svu opremu vratili u kombi. Stvari nije bio kombi, ali se lepo rimovao. Sve u svemu, hvala Papak što si pomagao. Hvala ti Maki, svaka dala ti Maki. Hvala ti Maki, Brza hrana Papak je naš omiljeni kutak. Hvala ti Maki, svaka dala ti Maki. Hvala ti Maki, Brza hrana Papak je naš omiljeni kutak. Imala je sve, i sokove i priloge, bez prenca bre. Imala je špore, dosta je riskaru, kad inspekcije nema i tik smo za cigaru. Radio je Maki od 7 do 5, u radnju mu je vasta bio neki svet. I onda rastera, mušteri je sve, da bi mogao da svira naš senjeni band. Gleka mu je od nas manerna dobila, i samalo jedno nije Makija prebila, ali Papak je nama uvek bio moran, pa je konflikte rešio vešto kao Jona. Sve ovo vreme niko nije ni znao, da mi ne bi zasvirali, danas nije podržao. Zato Maki brate, nismo te zaboravili, možda je kasno, ali smo se bar setili. Još jedna stvar, pa mi idemo. Stvar se zove Kontrast sa našeg zadnjeg demo snimka.
slušaš me, ti te zovem. Suho jasno mi je sve, nigde ne uklapam se, a ne mogu da lažem se. Kada pogledam slovim se, za sve što propušteno je, zbog čega ne funkcioniše, da li tvoja Porsche
Hvala puno, pozdrav!